kad je vlažnik je mal, pa kad se mi trudim, taj bi mogo da se ja potrudim, da se to bude tako da te. Da se najvo dobije jednog privatnika koji nije za neki novarem reklamanje. Ja išu da kupim i ostavim. Ne znam da se to nekako uvijela, ali to sam napudio na prethodnu izdruku tako da se to dogodila. Došlo mi nekog svetla, došlo mi je prijatno, ja li nekako se dobro mi je. Pa ja volim kada ljudi posmatraju sliku i kako je to nama je profesorka Katarina Amrozić, koja je tada predavala na Akademiji istorije umetnosti, jednom prilikom rekla. Kaže, radila sam kao kustos Narodnog muzeja u Beogradu i čujem smeh sa drugog sprata. Odem da vidim ko se to tako slatko smeje, a ono jedan posetioc, gospodin, očigledno erudita, stoji ispred Bošove slike ili replike te slike i slatko se smeje tražeći određene momente, određena značenja, određene simbole. Možda vidimo na nekom to je jako izraženo kontrasta tako na skoro svim slikama. Pa moje slike sam uvek doživljavao još kad sam bio student kao svoje vrste eksperimenti. Trudio sam se da pronađem jednu meru da to bude jedno slikarstvo koje bi pre svega mene zadovoljilo, a onda mi je drago kad vidim da i publika reaguje na to. Da čujemo nešto i o vašem slikarstvu, o vašim možda nekim drugim tehnikama i o vašem istorijatu. Pa, diplomirao sam još u prošlom veku na Novosadskoj akademiji, eto negde početkom, ajde da kažemo, ili krajem prošlog veka uspeo sam i da magistriram na toj istoj akademiji kao prvi na likovnom odseku. I eto ovo što sam vam već rekao, znači radio sam na tom svom eksperimentu, jednostavno verovao sam u svoje slikarstvo i to me dovelo i na svetsku scenu. 2013. godine dobio sam jednu značajnu nagradu na jednom sačajnom konkursu, veoma lepu reklamu, a danas mi je evo veoma drago što sam ovde kod vas u Smederevskoj Palanci i što sam u ovoj prelepoj galeriji koja zaista deluje svetski i već su me pitali i na društvenim mrežama i neki poznanici, pa gde ti to imaš izložbu, mogu sam im reći u Berlinu ili negde, ovo je stvarno super. Samo i dalje tako, podržavam taj vaš stav i lepo je videti da, evo, u jednoj ovakvoj sredini sve to još uvek negde ima smisla. Hvala najviše. Hvala i vama. Posle ekspres išu uopšte neko isporučuje formate koji su veći od koliko od 50 sati. 50 sati kaže. Da, tako da ovo ne bi... E sad ne samo uopšte ekspres. Zašto Aksom? Zašto Aksom? E, Aksom! Nego da mora u magazin, ja mislim da ima i tamo. Možda, ali sve u svemu kolira sam čekao ceo dan i organizovao i da odem do škole i da me neko zna. I mi smo ih otkazali da ne bi bilo ono da su preuzeli slike koje bi vama snimile recimo preko sutra ili za neko.